dobrodošli svi još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas vam konačno snijem novu kupovinu sa nekako od sajtova. Dakle, dobila sam neke stvari sa sajta GearBest ili GearBest, nije bitno kako se kaže, odnosno ste gledali već par youtubera snimila video o tome. Uglavnom, meni je stiglo 1, 2, 3, 4, 5, 6 stvari. I najiskrenije, ja sam zadovoljna kvalitetom. Neke stvari mi se ne dopadaju, međutim kada sam ušla na sajt i pogledala kako one tamo izgledaju, potpuno su iste. Dakle, ono što sam očekivala, to sam i dobila, a to što se moj ukus promenio za tih par dana, to je druga stvar. Uglavnom, brzo su mi stigle stvari i čak na jednoj haljini piše Zara, a pre neki dan sam ušla u Zaru i zaista se prodaje ta haljina upravo tamo. Tako da možemo da počnemo sa pokazivanjem, ja ću vam reći šta mi se dopada, šta ne, i poslije ću obući neke od ovih stvari da vam pokažem kako one izgledaju. Prva stvar jeste na meni, to je ova rolka. Ima kao ovaj kao choker ovde, mislim to je sve iz jednog zapravo dela i ovde sa obe strane ima reifershoes, tako da može to da se otkopča i onda kao bude golo, međutim ja to ni ne radim jer nema ni potrebe. Dopada mi se ova rolka i odmah sam je nosila u školu kad sam je dobila. Ove ostale stvari, ja mislim da sam jednu od njih nosila, neki sam dala mami, a neki mi se najiskreniji ne dopadaju, tako da ih neću nositi. I inače, ja sam malo bolesna ovih dana, tako da ne čujem skroz kako pričam, tako da ne znam da li se previše derem ili možda ne pričam razgovorno, ali šta je to je. Uglavnom, dakle, ovo je prva stvar. Druga stvar koju sam dobila jeste ova haljina. Ova kao cvetna, bela. I ona se moje mame jako sviđa, međutim, meni se uopšte ne dopada najiskrenije. Što se tiče materijala, materijal je jako dobar, ali ja lično ne volim uopšte cvetne stvari, dakle, ni malo, i ovo mi se ne dopada. Baš me podsjeća onako na stoljak ili tako nešto, tako da mi se ne sviđa. Da, inače nisam vam rekla uopšte cijenu stvari. Prva rolka koju sam dobila, cijena jeste 20 dolara. Dakle, stvari jesu kvalitetne, ali također skuplje su nego na ostalim sajtovima sa kojih dobijem stvari. Dakle, rolka je 20,53 dolara. A ova haljina uopšte i nema više, ne prodaje se, tako da pretpostavljam da, ne mogu da nađemo na cijenu, ali pretpostavljam da je negdje bila slična cijena, uglavnom su sve ove stvari imaju neku sličnu cijenu. Dakle, to bi bila ta haljina. Ja ću obući poslije tako da vam pokažem kako izgleda. Mislim, kome se sviđa, stvarno je kvalitetna i možete naručiti, dakle, što se tiče materijala, nema ništa specijalno što mi se ne dopada. Sljedeća haljina jeste ova plava, koja me podsjeća na jastučnicu. Ne dopada mi se najiskrenije uopšte. Izgleda ovako i materijal, mislim ne znam, materijal, ono pogledajte, sad ću da vam zoomiram. Fokusiram zapravo. Materijal kao materijal uopšte nije loši, stvarno je dobra i ovako izgleda na sajtu, ali ja ne znam gdje je meni pamet bila kad sam ovo naručivala jer ne znam u kom trenutku života ću ja obući ovako nešto. Dakle, to bi bila druga stvar. I cijena ove haljine jeste 36 dolara. Inače, bila je 61 dolar, pa je onda snižena na 36, ali uglavnom su sve stvari na tom sajtu snižene. I samo da vam kažem, ukoliko budete naručivali, da znate da uvijek stavite, da se obeleži kao da je trenutno u radnji, jer to sa stvari nema i vi ćete željeti da ih naručite, a zapravo nisu trenutno dostupne. Sljedeća stvar kojom sam ja oduševljena, i znam da sam malo pre rekla da ne volim cvetne haljine, ali ova haljina je predivna. Dakle, to je ova haljina. To je jedina haljina koju sam dobila i koja je u sebi imala Zarinu etiketu. I pored toga što imala tu Zarinu etiketu, ne znam da li možete da vidite. Evo ga. I ja, nakon toga što sam je dobila, ušla sam u Zaru i vidjela da se tamo prodaje i stvarno sam bila onako, mislim, neoduševljena, iznenađena, jer ta haljina se trenutno prodaje, ja sam je sad dobila i nalazi se na sajtu, ne znam koliko košta u Zari, a na ovom sajtu košta 32 dolara i 32,31. Meni je ova haljina odlična, nosila sam je u crvenu kožnu jaknu preko i crne čizme, mislim da je super, nije možda neka preelegantna haljina, ali meni je odlična, ja lično obožavam ovakve neke stvari, tako da to je jedina zapravo cvetna haljina koja mi se dopada. Zatim idemo dalje. Imam još samo dve stvari.
Jedna od njih je ova rolka, koja je meni genijalna. Ja lično ne nosim toliko rolke jer kod mene u stanu je 28 stepeni. Ja sam sad morala da otvorim tri prozora dok snijem jer je meni pretoplo u ovome i stala sam u kratkim rukavima, a želala sam da obučem ipak nešto da vidite vi kako to izgleda. Tako da, ovo je rolka. Da. Ovako izgleda i meni se lično jako dopada, super je praktična, kao ona bela, bež boja, tako da je stvarno odlična. Možda se nosi na farmerke i generalno na sve, zato što je super. Njena cijena je, samo da je nađem, 15,78 dolara, tako da nije ni skupa, a stvarno je kvalitetna. Što se tiče stizanja stvari, generalno brzo su mi stigle od kad sam ih naručila. I ovo je posljednja stvar za danas koju imam, to je ova kao vunena siva haljina. Htjela sam sada da obučem u ovom videu, ali posle prvih 5 minuta bi se skuvala, tako da nisam nikako mogla. I haljina je odlična, meni se jako, jako dopada, izgleda ovako. Dakle, ovo je taj kao gornji deo rolka. I meni se jako haljina dopada, da opet ću reći odlično, vidite, ne znam što pričam. Dugačka je, pogodna je za zimu, obučite, obojete dole neke čizme, tako da super je. I njena cijena je 23,87 dolara. Inače, mislim da sve ove stvari imate i u nekoj drugoj boji, osim ove crne haljine koju sam rekla da se prodaje trenutno i u Zari. Ja ću vam ostaviti ispod linkove Gearbesta i ovih stvari, tako da možete da pogledate i da kupite ukoliko se vama nešto dopalo. I to je bilo sve za ovaj video, zapravo ne je bilo sve za ovaj video, treba da vam stigne i kako ja oblačim neke od ovih stvari. Pogledajte to i ljubim vas sve puno! Kad bolje razmislim, sviđa mi se jako ova haljina i definitivno ću zadržati. I to je bilo sve za ovaj video. Ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!